Dragi moji, evo novog videa za vas. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo čime i kako treba đubriti petunije da bi vam neumorno cvetale celog leta. Bez obzira da li uzgajate petunije u visećim korpama, saksijama, žardinjerama ili direktno u vrtu da bi one cvetale i održavale snažno cvetanje tokom celog leta, đubrenje je neophodno. Petunije su jedne od najpopularnijih i najlepših letnjih cvetnica. Ne samo da biljke proizvode velike količine cvetova u obliku levka, već to čine u širokom spektru boja. Međutim, kada su petunije u pitanju, postoji jedan uobičajeni problem sa kojim se mnogi ljubitelji cveća suočavaju. Problem koji se pojavljuje kod petunija je da nekada pokažu rane znake habanja i počnu rano da stare. Problem nisu ni bolesti ni štetočine, već nedostatak đubriva. Da bi petunije neumorno cvetale, potrebno im je mnogo hranljivih materija. U nastavku videa saznaćete kako da đubrite petunije da vam dugotrajno cvetaju. Nikada petunijama ne smete dati previše đubriva odjednom jer će to podstaći njen rast u visinu, ali neće biti dovoljno cveća. Takođe, ako im date premalo đubriva, one će zaostati u rastu i neće uopšte biti lepe niti cvetati. Zbog toga je neophodno da se petunije umereno, ali redovno prihranjuju. Niže doze đubriva su mnogo bolje jer se lakše i brže apsorbuju. Najbolja đubriva za napajanje petunija su tečna đubriva. Kada se tečno đubrivo nanese na zemljište oko biljke, ono se upija u korenje. Korenje ga brzo apsorbuje i pomaže biljci da koristi energiju odmah. Tečna đubriva mogu takođe da se apsorbuju i u biljku kroz lišće i stabljike. Kako tečnost dodirne lišće, ona se upija kroz ćelije biljke. Ovo obezbeđuje dodatni izvor energije kome nije potrebno vreme da dođe do korena. Još jedna prednost tečnih đubriva je da lako možete prilagoditi nivo jačine. A u nastavku videa saznaćete koja su tečna đubriva najbolja za petunije. Komercijalno đubrivo za petunije sa jednakim količinama fosfora, azota i kalijuma. Pred cvetanje petunija koristite tečna đubriva sa većim sadržajem fosfora u odnosu na azot. A bilo bi najbolje kada bi i sadržaj kalijuma bio veći od azota. A kada pravite đubrivo, uvek ga napravite duplo manjeg od preporučene doze. Ovaj način će vam omogućiti da češće dajete tečno đubrivo. U ovom slučaju možete prihranjivati petunije svakih 10 dana. Za prihranu možete koristiti i kompostni čaj. 1/3 balona od 5 litara napunite kompostom. Nalite vodu skoro do vrha i mešajte kompost 5 dana. Nakon 5 dana procedite sadržaj i zalivajte petunije. Kompostnim čajem možete zalivati biljke svakih 7 dana. Svakih 15 dana u 1 litar tečnog đubriva stavite 1 kap povidon joda. To đubrivo sipajte u same ivice saksije. Možete napraviti i čaj od glistenjaka. 200 grama glistenjaka ubacite u balon od 5 litara vode i naspijte vodu skoro do vrha. Nakon 5 dana procedite i zalivajte petunije nerazblaženim đubrivom.
U balon od 5 litara vode stavite 2 kašike suve koprive i 2 kašike suvog pelina. Nakon 2 dana procedite tečnost i folijarno prskajte petunije. Ova tečnost služit će kao insekticid i zaštita petunijama, a ujedno i kao prihrana. Sva ova tečna đubriva možete primjenjivati i na druge cvetajuće biljke. Redovno uklanjajte precvetale cvetove i povremeno orežite petunije kada izgube oblik.